Važi za jednu od najuspešnijih žena na ovim prostorima. Više puta je pokazala i dokazala da svaka kompanija može biti uspešna ukoliko se vodi na pravi način. Dokaz je i da žene mogu sve kada to žele. Moja gošća je danas generalna direktorka Emtela, gospođa Jelena Trivan. Hvala vam što ste pristali da govorite za Republiku i da gostujete kod nas u emisiji Intervju. Hvala vama na pozivu. Već tri godine ste, odnosno već ovo je već treća godina kako ste na čelu Emtela. Jeste zadovoljni poslovanjem kompanije koju trenutno vodite? Pa znate čime sam najviše zadovoljna? Činjenicom da je u srpskom javnom mnjenju Telekom stalno meta napada. Naravno, misli se na beogradski Telekom. Zaboravlja se da Telekom funkcioniše u 8 država. I da Emtel koji ja vodim, takođe suvlasnik Emtela Austrije, Emtela Podgorica. Sve su to firme sa kojima možemo biti ponosni, ali to ne samo u opozicionom javnom mnjenju, nego nažalost ni ovo mainstream nije tema. Niko nema više interesa da pokaže pozitivne teme. Kao što sam se grčevito borila svih ovih godina kada sam bila direktor službenog glasnika da pokažem kako može od jedne firme koja je zaboravljena i nekako otpisana i od strane same države s obzirom na to koliko ima strukturnih problema i koliko loše radi, kako od nje može da se napravi ogledna firma koja u smislu financija svake godine beleži dobit, koja u smislu kulture poražava privatne izdavače, koja u smislu svega ostalog načina na koji funkcioniše jedna ogledna evropska firma koja se niko ne bi postidio. Tako sam i otišla u Banja Luku sa željom i namerom da pokažem da i taj jedan deo Telekoma koji je zaboravljen može na isti takav način da zablista. A zašto mi je bila važna Banja Luka? Prvo, to je privatizacija Srbije ili jedna od najvećih naših investicija u inostranstvu. Bosna i Hercegovina jeste inostranstvo, makoliko mi voleli Republiku Srpsku da svojatamo. I to jeste jedna od naših najuspešnijih investicija koje smo kao država imali. Međutim, godine nekakvog traljavog poslovanja učinile su to da tu malo pomoći i vetra je takođe potrebno. I sada, posle evo 2,5 godine, to je Telekom koji beleži najveću dobit. To je Telekom koji ima najmanje zaduženje, to je Telekom koji je posluje sa najvećom tom EBITDA maržom. To je Telekom koji je u svetskim okvirima isplaćivao najveću dividendu. Znači, godinama se isplaćivalo 20 godina 100% dividende. Ništa se nije ostavljalo za razvoj, sa čim se ja inače ne slažem, što nije razumno. Ali hoću da vam kažem da je to jedna lepa slika i prilika Srbije koja je uložila na ispravan način i vodila svoju investiciju na ispravan način i učinila da se to finansijski vrati, ali da sa druge strane to bude i firma koja može da pomogne Srbima preko Drine, njihovim interesima, kulturi, sportu i tako dalje, ne govorimo o političkim interesima, u to se ne mešamo. Isto to se desilo u Crnoj Gori sa Emtelom, koji je evo sada prvi operator u odnosu na Deutsche Telekom. I to su priče koje mi treba da ispričamo. Ne samo opoziciji koja napada Telekom, nego svima nama, da mi nismo baš tako loši upravljači svog kapitala, da mi nismo ljudi koji postavljaju na značajna mesta samo nepismene partijske poslušnike, naprotiv, evo, ima nas koji radimo posao malo drugačije i za to dobijemo i međunarodno priznanje. Mene zanima kakva je reakcija zaposlenih, jer sam nedavno pročitala da ste vi veoma ponosni na to što kod vas nijedan zaposleni ne radi za minimalac. Pa ne samo zaposlenih, nego ja bih voljela da vidite kakva je reakcija ljudi u Republici Srpskoj. Ja sam nedavno kandidovana za ključeve grada Banja Luke. U zvaničnom obrazloženju odborničkom piše da je ona je učinila za naš više nego mi sami za sebe. Nisam učinila ja, učinio Emtel, učinila je Srbija. Ja sam bila samo tamo da uradim ono što, zbog čega je ta firma osnovana. Da tu misiju vratim, da je pokažem građanima, da odem tamo gde žive Srbi, da odem u federaciju, da ih obiđem, da ih pomognem, da vidim gde su domovi kulture, gde je koji ne rade, da uvedem internet u škole kojih nema, da im obezbedim subvencije i pomoć onda kada za to vlada i država nemaju, da se nađem na svakom mestu gde sam potrebna Srbima i drugima i ja sam to uspela da uradim.
Naravno, kada dobro radite, onda ste u prilici i da nemate minimalac. Zaista, kod nas niko nema minimalac. I zato ja nisam ni bila reprezentativni neki sagovornik vladi kada se govorilo o tome o visini minimalca. Mi pozovu najveće kompanije, MTL najveća kompanija, ja sam morala da ćutim jer mi nemamo nikoga koji ima minimalac. Te u tom smislu ne mogu poslovnu zajednicu na adekvatan način da predstavljam. Mi imamo 40% veće plate od državnog proseka u Bosni i Hercegovini i ja sam na to jako ponosna. I to je iz realnih prihoda i mi imamo ove godine istorijski najveću dobit. To smo mi sve sami zaradili. I te pare se ne prelivaju onako kako opozicija priča na neke pogrešne namene, na neke političke korupcionaške afere, na kupovinu medija i tako dalje. Ne, prelivaju se ljudima koji su najpotrebniji, prelivaju se radnicima i zaposlenima i ono što je najvažnije, prelivaju se privredi, zato što mi imamo nula dugovanja prema dobavljačima. Ja bih volila u ovom trenutku da vidim u Evropi firmu koja ima nula dugovanja prema dobavljačima. Zaista bih volila, jer to znači i da stolar, i serviser, i perionica automobila, ali i one velike kompanije, strateške, koje rade sa nama, Huawei, Nokia i tako dalje, nemaju nenaplaćene fakture prema jednoj firmi. I da smo celu privredu digli. Vama nije teško i nije vam strano da obilazite i ta sela i zaboravljene ljude, zaboravljene meštane Republike Srpske. Je li ima neka priča onako koja vam je posebno ostavila utisak kada ste obilazili, kada ste nosili pomoć? Jer znamo svi da to i tekako radite. Pa znate kako, Telekomi su svuda na svetu najveći sponzori sporta. Pre svega sporta. I, naravno, nekih marketički najprofitabilnijih stvari. I to je logično. Međutim, ja sam se nekako osjećala jako loše kad sam došla i videla da smo mi tu za fudbal, za košarku, za neke najveće događaje, festivale, koji bi sami živjeli bez nas. A da mi nekako za one najmanje ljude ne postojimo. Da oni ne znaju kakva je korist, osim što smo naravno im spružamo uslugu, ali oni tu uslugu plaćaju. I onda sam pokrenula akciju Niste sami da pokažem da jednako kako smo tu za fudbalsku ligu i premier ligu, super, divno, ali tu smo i za najobičnijeg čoveka koji nema pojma šta je to. I krenula sam da obilazim ta sela u federaciji u kojima žive Srbi. To su uglavnom Srbi koji su se vratili u porušena sela u federaciji u kojima nema struje i vode, došli su tu da umru, da budemo najprecizniji. Prvo što sam videla to je da popovi naše Srpske pravoslavne crkve gladuju. Jer njihovi, naravno da sveštenici žive od parohijana, a tamo ljudi se sahranjuju jednom godišnje, nema krštenja, nema venčanja, nema slava. To je narod koji izumire i narod koji gladuje. Sa sveštenikom sam pošla da obiđem neke od ljudi koji su to otišli u te svoje kuće, to su nekada bila sela, a sada su to napuštene kuće u kojima po jedan Srbin živi bez struje i vode. Mi smo mogli da idemo na prstima jer su to minska polja. Ti prostori gde su Srbi nisu očišćena. Danas od mina 30 ili koliko godina posle rata. A kada smo došli tamo, našli smo ljudi koji po godinu dana nisu čuli ljudski glas. I koji su nam rekli da od svega što mi njima možemo da damo i da pružimo, njima najviše treba tranzistor na baterije da čuju ljudski glas. To su ljudi koji žive na 2 km od glavnog puta, na 10 km od grada, nekog od gradova, Bosanski Petrovac, Grahovo, Glamoč, koji god hoćete. Nisu vam to ljudi koje sam ja tražila po planinama, nego su to ljudi koji žive u relativno gradskim sredinama, koji su namjerno ostavljeni da na takav način umru i da na takav način stradaju. I ja sam nekako doživjela, naročito zbog toga što sam iz Prizrena, kao svoje poslanje, da uz to da naravno radim svoj posao, nije moj posao tamo da bude predsjednik humanitarne organizacije, nego pre svega da MTL vodim kako treba, da svo svoje slobodno vreme provedem pomažućim tim ljudima. I mislim da mi dobro ide, za sada. Evo kada već govorimo o poslovanju vaše kompanije i uopšte o kompaniji MTL na čim ste čelu, kažite mi šta je to što su neki budući planovi, budući projekti na čemu planirate da radite dalje? Ja moram da vam kažem da smo mi jedini u Bosni i Hercegovini zvanično prošli svo licenciranje i sva merenja i zvanično najbolja telekomunikacijona kompanija smo po međunarodnim merenjima. Naravno da je to ogroman prostor za dalje širenje. Za dalje širenje jer imate kompetitivnu prednost. Tu su nacionalne barijere jako velike.
da uđete u prostor koji je, tako bih rekla, nesrpski. Smatram svojim zadatkom da uđemo i u to i prekoračimo te barijere i proširimo svoj prostor poslovanja, kao i da, kao i svi drugi teleoperateri, shvatimo da je stanovnika u celoj Evropi, pa naročito na ovim našim prostorima, sve manje i da ćemo morati da pružamo neke nove usluge. Sada Telekom u Bosni i Hercegovini, to jest mi, pružamo razne usluge od plaćanja putorine, dopune tagova i tako dalje. I ja sad tražim razne nove prostore, prostore elektronskog novca, elektronskog plaćanja i tako dalje, razne nove prostore poslovanja kojima će se taj odliv stanovništva kompenzovati. Tako da smo vrlo inventivni, pomožemo poslovnoj zajednici, dajemo im IT podršku, dajemo im marketinšku podršku, kad smo veliki sistem, mi to sve možemo da radimo za njih, naravno za novac. Tako da mislim da će najveći izazov biti da nađemo nove sfere poslovanja i da se od to konzervativnog, znači dajemo vam telefonsku vezu i program, Telekom proširi na neke nove sfere. Kada se ovako sada slušam, stičem utisak da se vi uvek nalazite tamo gde je najteže. Bili ste i predsednica Upravnog odbora u Filmskom centru Srbije. Baš u periodu kada ste vi bili na tom mestu, snimljeni su i filmovi od nacionalnog značaja koje imamo i danas i gledamo ih Dara iz Jasenovca, Košare, Oluje. Jeste ponosni na to? Pa kako nisam? Ja sam došla u Filmski centar, to svi zaboravljaju. U trenutku kad se on raspao, Upravni odbor se raspao i imao je krizu zbog sukoba interesa članova Upravnog odbora, zbog nedostatka novca, zbog afera koje su drmale Filmski centar, načina na koji se trošio državni novac, zbog negativnog revizorskog izveštaja, sve to da podsjetimo građane i da onda dolazi Jelena Trivan u tom jednom haosu, gomile nesnimljenih filmova, neopravdanih računa, nevraćenih državnih para, da to sređuje. Naravno da sam znala da neću biti popularna među onima koji su navikli da u takvom blatu posluju. Vi ste tu imali dva ili tri omiljena reditelja, producentske kuće koje su dobile sav novac, koje niko nikada nije pitao kako se to troši, i gomile mladih ljudi koji nisu imali nikakvu šansu da dobiju državnu podršku. Ja sam razgrnula taj mulj i to sam ga razgrnula nekako, možda iz ove perspektive sam je više tenkom, kako bih vam rekla, pa se to mnogima nije dopalo, raskinula ugovore sa producentima koji su zloupotrebljavali novac ili planirali da snimaju filmove koji imaju za cilj blaćenje Republike Srbije. Dobila epitet da uvodim cenzuru, ni kriva ni dužna. Iako su sami producenti odustajali od svojih filmova jer ih je bilo sramota, zašto su sve aplicirali pre mog dolaska, i vratila konkurs za nacionalni film. Rezultat toga imate Daru iz Jasenovca, imate Oluju, imate Heroje Halijarda, imate Mrak, imate ne znam više koje se filmove Ruskog konzula koji je sada evo aktuelan. To je jedan serijal nacionalnih filmova koje su ali i neverovatnih uspeha filmskih, kao što je Toma, njega sam ja potpisala, kao što je Lančana reakcija Dragana Bjelogrlića, koji se žali da je disident u ovoj državi, to je podržao Filmski centar, kao što je Taxi Blues, kao što je Munje 2, komercijalni hitova, Južni vetar. Znači, vratili smo bioskopsku publiku, vratio smo nacionalne teme na dnevni red i sve je to uradilo ozloglašena Jelena Trivan, čuveni cenzor. Ja sam otišla iz Filmskog centra, prosto istekao mi je mandat, ali nisam imala potrebe da se vraćam posle onog događaja sa Goranom Markovićem. To je važan jedan događaj, fenomenološki. Dakle, Goran Marković je nekoliko puta aplicirao sa filmom koji nijedna komisija nije htela da prihvati. I kada opet nije bio prihvaćen, on je sebe proglasio disidentom koga proganja država. Ja sam sa hrabrošću nosila taj epitet cenzora, iako sa tim nisam imala nikakve veze, nikoga nije zanimala suština. Ali me sada zanima, kao kraj, kao epilog, tada se uzbunila opoziciona javnost kako siroti Goran Marković cenzurisan, ne dobija pare od države, a dve ili tri godine pre toga je snimao sa parama RTS-a Delirium Tremens, eto toliko o tome kakvi su disidenti. Skupljale su se pare po Twitteru. United Media će da podrži Gorana Markovića. Goran Marković, dan danas,
ni Dragan Bjelogrlić kao veliki producent, ni Dragan Šolak kao veliki producent, ni Twitter zajednica, ni tajkuni iz celog opozicionog spektra nisu smatrali da to remek delo koje je odbio ovaj filmski centar treba da snime. Pa ko je onda bio u pravu? Ali nije to meni problem, to je očekivano. Ja meni tu zabrinula ova druga strana, ne krug dvojke, koja je ćutala i čelni ljudi iz SNS-a kojima je bilo važnije da ih N1 i Nova S ne prozovu, koji su se tajno sastajali sa opozicionarima da kažu da oni sa tim nemaju veze. Ja sam nekako stojala sama u tom kordonu dok su pucali na mene, završila svoj mandat časno i pošteno i čekala da prođe vreme da ovo kažem. Pa gde ste sada, gospodo? Gde ste sada? Što to remek delo nije snimljeno? A vi drugi, koji ste sa njima pravili paktove da ne biste bili na N1, jel su vam uspeli? Ili ste danas svi ponovo žrtve proglasa takozvanog? S obzirom na to da u ovoj zemlji koliko god novaca nekome da dajete, to vam neće biti garancija da će on napasti svoju državu. Kada izađe Oluja, ja se tresem i na njoj piše na kraju, znači nekada vas male stvari čine srećnim. Mi posebno se zahvaljujemo Jeleni Trivan. Meni samo suze grunu jer sam verovala u te ljude, jer sam verovala u taj projekat. Zato što mi znači to. Kad pogledam ruskog konzula i vidim koliko sam se borila za taj film, i onda znam da je to posljednja uloga Žarka Leuševića koji je radio između dve hemioterapije. Pa ja znam da sam nešto pametno u životu uradila. Kada pogledam Daru iz Jasenovca, pa to je bilo, vi se sećate koliko je to bio otpor, koliko je to bila... I onda pogledam podatke da je to najgledaniji igrani program ikada na RTS-u. RTS pamti zlatne dane i velike hitove. I onda kažem, pa ja mogu i da umrem. Vredelo je sve ovo što su me i napadali, i maltretirali i tako dalje. A onda sa druge strane, kad u službenom glasniku mi kažu, vi to i ne znate, da sam potpisana kao glavni urednik na 2000 izdanja, od kojih je 80% od kapitalnog nacionalnog značaja, od kojih je najveći broj dobio nagrade, od dečije knjige do najboljeg izdavača godinama na našim međunarodnim sajmovima, a onda sa druge strane imate one koji kažu ona je falsifikovala doktorat. Ja kažem, pa mogu da mi uzmu i osnovnu školu, ne doktorat. Mogu slobodno da mi ukinu i osnovnu školu. Ja znam što sam uradila. Ja znam sa čim ću da odem na onaj svet. Vi ste bili aktivni i da kažemo u tom političkom svetu. Sada ste nekako, život vas je naveo na neku drugu stranu. Kao neko ko važi za iskrenu ženu, ženu bez dlake na jeziku, mene zanima, kada sada posmatramo političku scenu Srbije, šta je ono što zamerate, a šta je ono što itekako vam se dopada i šta je ono što itekako mislite da je prava stvar? Pa ja moram da vam kažem da je posle ovaj zone paranauke koja je došla na dnevni red, da se lečimo preko YouTube-a, da nam dovode vračeve u jutarnji program, da ne verujemo u vakcinaciju, da ne verujemo u Darvinovu teoriju, da ne verujemo u to da je zemlja okrugla, došlo vreme parapolitike. I ja se tu baš najbolje ne snalazim. Više nemamo političke stranke, imamo pokrete, više nemamo program, nego imamo proglase, više nemamo lidere, nego imamo glumce koji ih zastupaju. Više nemamo nekakve političke organe stranaka, nego imamo televizije i novinare koji govore umjesto njih. Tako da, ovo je jedno potpuno parapolitičko vreme u kome ne vredi ni jedna jednačina i ništa što ste učili iz političkih udžbenika. Dakle, ovih dana je bila vrlo aktualna ova kampanja od vrata do vrata i maltretiranje ljudi koji u njoj učestvuju. Ja sam se onda podsjetila i probala sam da nađem i našla sam na televiziji, na YouTube-u, kampanju Vrata od vrata koju radi Boris Tadić. To je bila obaveza u Demokratskoj stranci u kojoj sam ja bila. On je kao predsjednik išao od vrata do vrata. Išli su svi ti koji su danas snimaju one jadne ljude iz Srpske napredne stranke, zlostavljaju, kače im slike na YouTube i kažu obratite pažnju na ovu facu, stavljaju im metu. Rade kampanju, bila je kampanja 2018. Zalupite im vrata. Svi ti isti ljudi su, i to smo učili od Evropljana, da je kampanja od vrata do vrata najnormalniji način prilaska običnom građanu kako biste objasnili svoju političku ideologiju i svoje uverenje u kojem su svi oni učestvovali. Sada oni napadaju i maltretiraju ljude koji to rade.
Nekada je to, čak i kažemo, predsednik države išao od vrata do vrata. Zamislite da je u to vreme Dragan Đilas ili oni bili u prilici, pa Boris Tadić bi dobio kako se zove, kerove puštene u hodniku zgrade, grad zgrade na Vračaru. Tada to opozicija nije radila. Ali vam ja kažem da, s obzirom na to kako su formirani ti politički pokreti, koji njima upravljaju, koliko oni znaju o politici, sve vam je to normalno. Normalno vam je da kad neko ima nadpolovičnu većinu u parlamentu i naravno mogućnost da formira vladu, ili čak dvotrećinsku većinu, da opozicija traži da ima dva mesta u vladi. Ja to nikad nisam čula. Ko ima većinu, taj formira vladu, nema šta opozicija u tome da traži, ona je opozicija. Tako da, ovo je vreme, ali znate čemu ja to pripisujem? Osim, naravno, bezobrazluku, osim jednoj političkoj agendi, da kada ne možete glasovima, morate neki drugi način da dođete na vlast, pripisujem jednom neverovatnom neznanju, jer za sve postoje mehanizmi. A kada ne znate te mehanizme, onda je moguće, onda je najnormalnije da pravnik iz nečijeg tima kaže da je način utvrđivanja prebivališta jedan od načina da policija ide od vrata do vrata i da utvrđuje da li spavamo na svojim adresama. Ej, zamislite, evropska opozicija kaže da nam policija ulazi u kuće i da proverava da li spavamo u svojim kućima. I znate što, svi smo anestezirani. Niko nije primetio tu izjavu. Da kaže, ljudi, pa nije ovo Severna Koreja. Odakle vam bre ideja da su evropske vrednosti, da nam ulaze policajci da nam proveravaju gde spavamo? Pa to je zabranjeno. Nego svi aplaudiraju i kažu, fenomenalna ideja koja će poboljšati uređenje biračkog spiska. Pa znate, pa sledeće faze da nas, da nam proveravaju i DNK kada uđu, možda to da predlože, jer mi koji spavamo na tim adresama možda nismo ti. Znate, možda ni lična karta nije dovoljna, nego dajte da proverimo i sve. To je sve dovedeno do apsurda u kome je javnost do te mere anestezirana da ne vidi ni šta je nenormalno u tome što se radi. Znači, vi imate, ja sam u parlamentu, u državnim organima od 2000. godine. Znate, ja sam gledala i kad Gordana Pop Lazić gađa cipelom i polivanje vodom i iznošenje šešelja. Sve sam ja to videla, ali nisam videla. Verujte, nikada da opozicija polaže ili bilo koji poslanik polaže zakletvu u hodniku. To se nije desilo od 90-ih do danas. A nemojte mi reći da to nije bilo strašnije ili gore vreme i tako dalje. Ja nisam videla to. Takav, ili da na konsultacije sa predsednikom države nisu došle političke stranke jer ne priznaju predsednika države. To se nikada nije desilo. Ja sam bila jedna od najvećih kritičara tome Tomislava Nikolića. Kada je pozvao na konsultacije, to slike dokazuju. Ja sam došla u predsedništvo. Najnormalnije, ja poštujem predsednika koji je, ali tu je vreme očigledno nas, političkih dinosaurusa, sada su došli neke, kako bih vam rekla, bez uvrede, neki ulični pokreti koji sa tom nekom uličnom ideologijom rešavaju pitanja. Mi ćemo da napišemo svoje zahteve, ako ih ne ispunite, uvek postoji ulica. To je čuvena rečenica. Pa znate šta, nismo mi navijači. Nismo mi navijači da stojimo na Marakani kad je derbi od 10 ujutru i da tamo rešavamo probleme. Mi smo politički subjekti, mi smo odgovorni prema nekim građanima. I da na sve to dodam, kako mi izgleda, nisam još uvek čula do ove godine da postoje političke stranke koje se kandiduju da ne bi ušle u vlast. To sam otkrila od profesora Nestorovića koji će se kandidovati beskrajno, ali neće učestvovati ni u poziciji ni u opoziciji. To do sada još nisam čula. Mislila sam posle Belog Preletačevića da ništa ne može da me iznenadi, ali kako se političke stvari razvijaju, bojim se da nam idu sve gora gora vremena, da ćemo mi koji imamo nekakvu političku strukturu i filozofiju i organizovanu stranku, vi imate u ovom trenutku možda samo dve ili tri formalno organizovane stranke, to je SNS, to je SPS i ne znam da li još jedna ima normalnu strukturu, primjera radi, častila bi DSS da on to ima, na primjer, znači da ćemo mi koji pripadamo nekakvim konzervativnim partijama i nešto razumemo, da mi više nećemo razumeti šta se događa u političkom životu. Nema tu vama organa, nema načina odlučivanja. Skupe se glumci, napišu glumci šta su zahtevi, pa im pristupe političke partije. Zar vi ne mislite da je logično drugačije? Da političke partije formulišu političke zahteve, a onda ih javne ličnosti podrže. Jasno. Ja ovo nikada nisam videla. Tako da, to je moj zaključak kako komentarišem političko dobu u kome živimo, da ovo ni svet, ni ova zemlja nikada nije videla. Jel treba narod u Srbiji da se plaši takve političke scene kada govorimo o tom delu, nazovimo ih opozicije?
Pa naravno da treba da se plaši, zato što kada nemate načine institucionalnog delovanja i kada vam je svaka ideja van institucionalna, onda je to prostor jedne magle u kome građani ne znaju šta ih čeka. Da li to znači da će se svaki problem rešavati na ulici? I da je to poziv za njih da kada imaju problem, ne znam, u Republičkom geodetskom zavodu, u Centru za socijalni rad, u ne znam gde, u opštini, ne idu tamo, nego krenu direktno na vrata da pokucaju, da nekoga pretuku, da izađu na ulicu i tako. Da li je to poziv, da li je to model? Jer kako bih vam rekla, ja da sam običan građanin, bi isto rekao kako mogu oni što ne mogu ja. Ako oni tako rešavaju svoje probleme, zašto ja ne bih svoje probleme rešavao? Tako da sada treba imati hladnu glavu i mir, formirati institucije i objasniti građanima da takva politika i takva filozofija nikome dobra nije donela. Kao neko ko iza sebe ima dobar politički staž i kao neko ko ima pre svega znanje o politici, jel možete da date neki kratak savjet opoziciji? Opozicija prvo mora da prestane da traži izgovor za svoje izborne u drugima, za svoje izborne padove. Znate, priča o tome da kada bismo mi bili 12 sati na RTS-u, mi bismo pobedili, je nažalost dokaziva. Dokaziva da je netačna, da je svako gostovanje opoziciji nju učinilo i svaka nova inicijativa smanjivalo njihove procentne poene u kampanji. U kampanji je SNS ušao sa deficitom, sa gorim rezultatom primjera radi u Beogradu nego opozicije. Njihovo stalno gostovanje je pokazalo da oni svakom svojem nastupom gube svoje birače. Dakle, mediji očigledno nisu odgovor. Idemo dalje. Da li je Aleksandar Vučić zaista krivac za sve vaše probleme? Ili vi ipak, pre svega ste sami učinili na to da kanibalizujete, da uništite svakoga na političkoj sceni koji bi mogao da vam smeta. Osim njega, naravno. Dakle, budimo precizni. Dragan Đilas je uništio svakog konkurenta na političkoj sceni. A sam, opet, nije bio dovoljno jak da bude pandam Aleksandru Vučiću. Ajmo treće. Da li mogu mediji u vašem vlasništvu, N1, Nova, javne ličnosti da zamene vas ukoliko vam je rejting u javnosti nizak? Ne mogu. Znači, tu možete samo da potražite nove ličnosti koje imaju tu vrstu prijemčivosti, ljubavi, empatije itd. koje mogu da priđu građanima. Ne možete vi da idete u kampanju sakriveni iza drugih ljudi. I da se ljutite što Aleksandar Vučić kao frontman dobija rezultat. Pa to je za Aleksandra Vučića najveći kompliment. Ta ideja pobedit ćemo ga ako se on ne pojavljuje u kampanji. Znači, to vam govori o tome da vama nije dovoljna vaša snaga, nego vam je potrebno da nestanu drugi da biste vi pobedili. Onda ta posla nema ništa. Nije to ni dugoročno. Tako da u tom smislu ja bih rekla njima da oni malo ipak bolje analiziraju sve svoje slabosti. Nemate kontrolore ni na polovini biračkih mesta. Kontrolori su vam potpisali sve izveštaje sa biračkog mesta, potvrdili legitimitet izbora. Te ste noći nestali shvativši da ste izgubili izbore i onda se sutra posetili da ste pokradeni. A možda ipak da ste seli, održali sednice predsjedništva, podneli ostavke. Da li nekom drugom šansu da vodite političke stranke i da za 2 godine, 4 godine na lokalnim izborima, prvim koji ste, imate šansu. Ovako bojim se da, što bi neki rekli, 100 metara da vam dam prednosti, da Aleksandar Vučić u poziciji da im kaže birajte datum, birajte uslove, birajte sve, ne postoji način da budem pobeđen. Jer je to prosto tako. I to potcenjivanje protivnika, to vam je i u biznisu i u životu prva smrtna greška. Prva smrtna greška. Da za Aleksandra Vučića glasaju krezubi, podmićeni, debili. A onda kada vidite listu javnih ličnosti koji podržavaju, onda te ljude vređate i pravite ih manje vredni. Pa makar se oni zvali Nikola Jokić ili Dragan Stojković Biksi. Okej, ne valjaju ni on. Ne valjaju ni profesor univerziteta. A možda ipak da analizirate sebe i da ne pocenjujete protivnike. Uzmimo da svi ti ljudi nisu uzeli sendvič, nisu dobili dnevnicu u javnom komunalnom preduzeću.
nego su ipak veruju da vi niste alternativa i radite na to. To bi im savjetovalo. Ovde bih i stavila možda tačku kada već govorimo o politici, ali bih se osvrnula na jedan deo. Vi ste završili književnost i predavali ste jedno vreme u Kragujevačkoj gimnaziji. Ako se ne varam, upravo vam je politika oduzela posao. Kakav je to bio trenutak za vas? Jeste to shvatili tragično ili... Pa shvatila sam tragično prvo suočavanje sa tim ko su ljudi. Ja sam posle imala više takvih suočavanja. Znate, ja sam naravno bila opoziciono orijentisana i naravno vodila proteste i studentski i sindikalni, nije to sporno. I moguće da sam zato i reagovala, ali trenutak kada sam ja reagovala je bio ljudski, zato što su prebijeni đaci u zgradi gimnazije za vreme održavanja časova. Prebijeni od strane policije. I tada je morao i onaj ko glasa za Slobodana Milošević i svako kao profesor da ustane i da kaže zaštitim decu. Oni su u tom trenutku štitili svoje pozicije, plašili se. Nije bitno, uopšte ne krivim svoje kolege. Ali ti ljudi nisu meni hteli da kažu dobar dan, dok sam ja štrajkovala i izbačena posle 5 dana na ulicu, bez ikakvih problema. To je bilo u vreme kada mi je bio rođendan. Đaci su u znak poštovanja meni doneli tortu u zbornicu. Ja sam dolazila na posao, samo nisam išla na časove u znak protesta. Oni su doneli tortu, niko nije hteo da je uzme, da se ne zameri direktoru. Ja sam jela sama tortu sa krokodilskim suzama. Izbačena sam na ulicu, niko nije rekao reč. Reč niko nije rekao. I završila u politici, kao tribun. Kada se 2000. posle petooktobarskih promjena formirala vlada, pozvali su me u saveznu vladu i sve je dalje istorije. Znači, šta je lekcija koju iz toga možete da naučite? Da sledite svoje uverenja. Isto se to, ako hoćete... Isto se to desilo 2012. godine kad je Demokratska stranka pala sa vlasti. Ja se nisam povukla, nastavila sam da živim svoj politički život, da nastupim itd. i našla svoj put u nekoj drugoj profesiji. Nisam se prodavala itd. nisam odustajala od onoga što ja jesam. To se desilo i u Filmskom centru. Kada su svi pobegli i pravili se ludi da ne bi nas se našli na targetu N1 i Nova S, ja sam nastavila da se borim. Danas... Ja imam puno pravo da prisvojim sve te rezultate i da kažem da sam ja donela renesansu u filmsku industriju i u filmsku industriju Srbije. Tako da, kada sledite sebe, svoje uverenja i svoje snove, iako u nekom trenutku izgleda da ste potonuli i da ste ubijeni, postoji neki, samo čekajte vreme da sve dođe na svoje. Tako da, to su te neke lekcije koje sam ja tada naučila i danas zaista... Sam sasvim sigurna šta god da mi se desi da posljednje što bi očekivala to je podršku nekakvu javnosti ovoga onoga, nego imam podršku svog vjeruju i kako bih rekla Boga s obzirom na to da sam ja vernik. Ono na što bih se ja osvrnula jeste i da ste vi majka jedne tinejdžerke. Je li vam to najveći uspeh, pored svih ovih uspeha vezanih za karijeru? Znate, to je interesantno kako roditeljstvo dosta utiče na formiranje vaših poslovnih odluka. Primera radi, sada je zaista MTEL dobio ogromne pohvale zahvaljujući tome da je uveo internet u sve škole, pa smo onda kupili softver za sigurni internet i zaštitili internet u školama. Zato što je u testnom periodu se pokazalo da 67% ulazaka profesora i đaka na internet je nedozvoljene sadržaje. I da bi bilo jako opasno da naša usluga služi tome da decu nađu pedofili, predatori, da budu žrtve na tom internetu vršnjačkog nasilja itd. Pa sam onda krenula dalje da vidim ako se to deci desi, ko im pomaže. Pa smo podržali neki međunarodni plavi telefon koji je pokazao da dvoje dece dnevno prijavljuje želju za suicidom. Zbog onoga što preživljava. A onda kada sam bolje razmislila, onda sam rekla, pa 90% od ovih mojih poslovnih odluka proizilazi odakle što se ja kao majka suočavam sa tim i tačno vidim potrebe društva. Da zapravo Bjanka na izvestan način kreira, ona mi je izvor sve onoga što vidim da je problem i gde treba da reagujem. Tako da postoji jedna ta pozitivna vrsta, znači,
Kao što i moje reakcije i stalno interesovanje za prosvetni sistem, za udžbenike. Ja sam radila na zakonu o nacionalnoj čitanci. Naravno, to znam iz opšteg obrazovanja, ali još više vidim, kad vidim koliko ona ništa ne zna o nacionalnoj istoriji. Još više vidim, kada je odvedem da gleda Daru iz Jasenovca, koliko ona nema pojma o čemu se radi. Iako twitteraši sve vreme pričaju čemu takvi filmovi, kada je svako od nas učio šta je Jasenovac. Pa onda uđem u udžbenik i vidim da ima 126 reči posvećeno Jasenovcu. Ako je to dovoljno, pa onda treba da se ubijemo kao nacija. Hoću da vam kažem, 1000 stvari koje sam u karijeri uradila, uradila sam gledajući nju i njene vršnjake šta ne znaju, šta im preti i kako izgleda svet u kome oni odrastaju. Tako da ona i na taj način bila motivišuća stvar za mene, a inače je, svi će da kažu, to je floskula, ja radim sve za svoje dete ovako i onako, ali ja sam se opredelila da ne radim sve za svoje dete, da ona ima Louis Vuitton, nego da uradim sve za svoje dete, da živi u državi koja je normalna. Naravno, i sve što zaradim dajem njoj, ja nemam nikakav drugi, kako bih rekla, više ni želje, ni interesovanje u ovim godinama, osim da njoj priuštim normalan život. U moru svih ovih novih tehnologija, šta je ono što vi mislite da bi moglo da zaštiti današnju omladinu? Pa, mogla bi ih zaštiti obrazovanje. I ako me pitate šta je u svakoj vladi, koje su dva najznačajnije ministarstva, kada vidim tuču oko ministarstva policije i ministarstva spoljnih poslova, jer su to najprestižnije mesta i naravno razume se ekonomije, ja svaki put kažem, ljudi, najznačajnije ministarstvo u jednoj državi su ministarstvo prosvete i ministarstvo pravde. Jer bez pravosudnog sistema, pravne sigurnosti, dobrog obrazovanja, ni jedna država neće uspeti. Ni jedna država neće uspeti. I onda kada vidim da od 2000. do danas ministarstvo prosvete je najneželjenije ministarstvo, tu niko ne želi da ode. Toga niko neće da se lati. Onda me tek tu dodatno nekako obuzme malodušnost. Da ne od tehnologije, od svega ovoga što se događa, može samo obrazovanje da nas spasi. I svest koju bi trebalo da imaju i političke elite, i ljudi u vladi, da nekako fokalnu tačku stave upravo na ministarstvo prosvete i obrazovanje i pomognu kome god se time bavi. Čitav državni sistem da mu pomogne da nešto učini sa obrazovanjem. Jer sve ovo što se događa vam govori da nešto duboko ne valja i da izrastaju generacije kojima više ni porodica, ni škola nisu autoriteti, nego je nešto drugo. Pa da ne bismo kao opozicija optuživali ono drugo, ajde da se pitamo gde smo mi kao obrazovni sistem i kao porodica omanuli. Jer ako moje dete će da se da autoritet traži u influencerkama, a ne u meni, a znanja na Google-u, a ne u školi, i ja i profesor smo omanuli. Tako da mislim da, ako bi nešto mogla da poručim, imam pravo, molim vas, neka u novih 4 godine vladi bude najvažnije ministarstvo prosvete i da se nekako temeljno protrese sistem obrazovanja i vrati red u obrazovanje. I evo, Jelena, ja bih vas samo za kraj pitala, s obzirom da ste žena koja je i u privatnom životu imala neke veoma teške momente, vaš život su obeležile i neke tragedije, vi ste iz svega toga izašli kao jedna jaka žena i kad vas čovek gleda, zaista tako i delujete. Je li jeste jaka žena? Nisam. Ja zaista nisam jaka žena. Ja sam žena koja prvo jednomesečno ide u bolnicu zbog svojih zdravstvenih problema. I svaki put kada odem, ja nemam dovoljno snage da kažem da nije to ništa proći će, nego svaki put jednako potonem. Ja nisam jaka žena, ja sve ove udare javnosti vrlo teško podnosim. Ja sam iz politike izašla jer nisam sposobna da se nosim sa nepravdom i sa javnošću. Ja sam, ako hoćete, iskreno u Banja Luku otišla zato što zaista zbog razočaranja posle svega što se dešavalo u tom filmskom svetu i načina na koji su ljudi prolazili toplog zeca i maltretiranje zbog ispravnih stavova i ispravnog rada. Tako da ja nisam jaka žena. Ja se sklanjam i bežim u rad da ne bih gledala
svu nepravdu u kojoj živim. I kada ja skočim i dignem glas, to znači da je neko baš mnogo prekrdašio. Inače, bih najviše volila da nekako me nema i da više ne budem ni jaka žena, niti da se protiv bilo čega više borim. A zašto ovo sve pričam? Zato što sva ta teorija o jakim ženama je dovela do toga da jadne žene se slome od toga da kada se porode, ulete u postporođajnu depresiju ili sramota da kažu da ne znaju i da teško se nose sa detetom. Da te žene koje rade po ceo dan ne smiju da kažu nisam bre dovoljno jaka, ne mogu da budem i taksista i poslovna žena i da idem na časove i da imam strpljenje za to dete. Derem se, nisam taktična. Znači, ali pošto nam namećete taj u medijima narativ jake žene koja sve može i koja je sve super, onako Barbie. Danas sam vatrogasac, sutra sam lekar, prekosutra sam ja sve uzmem, ja vam nisam to. Ja sam slaba žena, ja sam tradicionalna žena sa Kosova, ja mislim da ne može ceo životni put da vam bude neka stalna borba, da nekada mora da bude i mir i da je moje prirodno žensko pravo da budem slaba, plačljiva i nežna. Nisam jaka žena, da zaključim.